Na 10 km udaljenosti od Kraljeva nalazi se selo Vrba, a u centru ovog mesta smestila se buregdžinica, koja je već četvrt veka mami ljubitelje dobrog zalogaja i pravog bureka. Retki su oni u Kraljevu i okolini koji nisu probali burek iz Vrbe, a jednom kada se zamastite vrbljanskim burekom, ostaćete mu zauvek verni. Tajna kvaliteta krije se u majstorskim rukama buregdžije, koji ovaj posao radi već 40 godina. Recite nam, koliko dugo se već bavite ovaj posao? Pa samo 40 godina, ne mogu. Ko vas je naučio tome? Pa majstor je obično. U Nadrancu, u Nadrancu sam učio zanat. Svi znaju za ovaj vaš burek u Vrbi, šta je tajna? Pa nema tajna, samo istorija. Jeste uspjeli vi nekog da obučite? Pa ne, trenutno, od početka do kraja, nego samo do sabovi mladi da se uposte u to da rade. Ja mislim da je malo, ima lakši posla, oni to računaju. Koliko je teško naučiti da se napravi burek? Pa, Bog nam jeste. Ima, 5-6 meseci najmanje, ko ima volju. Treba prvo volja, pa posle ostalo ide. Buregdžijska radnja u Vrbi radi u sklopu firme Interpak, koja je najpoznatija po proizvodnji integralnog brašna i zdrave hrane. Mi postojimo od 1997. godine, mi smo jedno porodično preduzeće. Bavimo se uglavnom proizvodnjom integralnog brašna i svih proizvoda od integralnog brašna, integralnih grizeva, nekih specijalnih vrsta, integralnih testenina i imamo malo prodaje zdrave hrane. Jedan deo firme je ovde ovo što ste snimili, to nam je objekat koji radi kao pekara, odnosno više kao buregdžijska radnja, poznata naširoko. Uglavnom, kogod prolazi ovde već zna jer to je već preko 20 godina postojanja. Da li ste nekada videli da neko ovako brzo razvije kore i za minut napravi vrhunski burek? Mi nismo. I zahvalni smo na prilici da vidimo vrhunskog buregdžiju na delu. Sada smo sigurni da majstor ne krije tajnu dobrog bureka, već da se tajna krije u njegovoj ljubavi prema poslu, predanosti i majstoriji koja se stiče sa iskustvom. Biće velika šteta ako niko od mladih ne bude ukrao zanat od ljubinka. Ali kako god bude bilo, ostaće priča da se u jednom moravskom selu pravio burek bolji nego što je u Bosni.